Napišem pisem. Ne, molim da sam sve neću da dozvoljavam to. Razumeš? Napišem sve. Jesam takva, jesam takva. Prema ološima sam ološ. Ne, neću da budem dobra. Neću da budem dobra. Kraj i tačka. Kraj i tačka. Ne, ja ne mislim apsolutno ništa. Ja imam sad sa njegovim stvarima. Pošto je on cel moj sandug bacio, eno ga obuđan stoji. Niti imam prašak, nije bi sam kupio, ni Lenor. Mašinu isključili. Idi, zove ga, neko dođe. On kad uzme stvari, pa mu ti baca, ja ne dam stvari. Ti mu čuvaj on, tako ćemo da sedimo da mu tirati. Ja ću sedimo. Ti ćeš ti da je dobro. Ja ne bih rekao mutacija. A neće, slađa sad kao... Idi ga zove, idi zove. Idi zove, zove. Kako sam rekao da ga baš brika, da ne može onda čuva svoje stvari od tebe, da neće da dođe, to je to. Dao sam ga dva puta. Čuvam stvari. Šta mi ja ti izolacijaći? Mine urla, urla. Kurla, ono.